metanijama tražimo od Boga oproštaj i pokazujemo svoju blagodarnost. Starče, teško mi je da radim metanije, pa ih zato ne volim. Kada radiš metanije, zamišljaj da si pred Bogom i da se njemu poklanjaš, pa ćeš tako zavoleti metanije. Metanije za nas ili za naše bližnje jesu rukodelje, važnije od svakog drugog rukodelja. U tom rukodelju poslu nema kraja. Dovoljno je da čovjek ima prilježnost da radi metanije. Zato se metanije zovu metanije. Metanije nas smiravaju, njima mi tražimo oprošte od Boga. A i kada pogrešimo prema nekome, mi uradimo metaniju i kažemo, oprosti. Kada počinjemo da radimo metanije, pomaže da smirano kažemo, sagreši Gospode, oprosti mi. Starče, našao sam lek za telesne i duševne strasti. Kako da izrazim svoju blagodarnost prema Bogu? Da li osjećaš tu blagodarnost? Ako je zaista osjećaš, već si izrazila. Najvažnije je da u sebi osjećaš blagodarnost. Odatle možeš da izražavaš podvigom, metanijama i tako dalje. Eto, oko moje kelije se ponekad skupljaju neke mačke koje ne žive kod mene. Ja ih hranim. Pa kada uveče izađem napolje da uzmem pisma iz kutije, one ne znaju kako da izraze svoju blagodarnost. Dolaze i umiljavaju se oko mojih nogu, trče predamnom, penju se na kiparise, opet silaze, prevrću se, ponovo dolaze do mojih nogu. Jedna radi ovo, druga ono. Misliš da je meni potreban taj izraz njihove blagodarnosti? Ne, ali to je nešto što izbije iz njih, iako su životinje. Hoću da kažem da od svega najvažnije je to da čovjek u sebi ima blagodarnost. Posle on tu blagodarnost izražava na način koji je njemu blizak. Kada se neko kreće u prostoru blagodarnosti, on radi metanije iz prilježnosti, odlepršanja, iz ljubavi prema Hristu. Tada ne osjeća umor, baš kao što se ni dečica ne umaraju od ludog prelivanja njihovih srca, kada skakuću samo da bi videla svog oca.